što si smoren tata, život je lijep, treba juriti svoje snove. Sine, moji snovi su slomljeni pre mnogo godina. A pre koliko tačno godina, tata? Čeka, koliko ti već imaš godina? Vidim, ne pališ cigare više. Ma, prestao sam. Bravo! Vraća mi se miris polako, budim se ranije. Osjećam se nekako mirnije i rasterećenije. Dobar dan, drugari! Ma, more, marš, bre! Nego, znate li koja je razlika između psa i oženjenog muškarca? Nemam pojma. Ne znam. Pa nema razlike, ni jedan ni drugi ne diraju gazdaricu, to je domaćicu, ali bi zato komšinicu pocepali. Pa, ima logike, idi dučiš. Zoki žena me kulira već danima. Tako je to u braku, gang, ima tih perioda, treba malo osvežiti to. Da nađem drugu. Pa za početak i pošalji onu sliku. Pa poslao sam je sinoć Forda nekog, nije je bilo smiješno. Ma sliku onu. A, onu sliku. Ma daj, iznenadit ćeš je, to će uneti malo vatre možda. Okreni glavu. Sedi. Ali tata, mamin telefon je kod mene, instaliram joj nešto. Jesi veš rekao da Air Max patike hoće da ti kupi patike? Strašno. Nego reci mi kako radionica. Pa počeo novi radnik da nam radi. I kakav je? E, okej, zna posao i rekao nam je da je heteroseksualac. Ja i Gangulica nismo znali šta je to pa smo ga prebili za svaki slučaj. Jesi video sliku što je komšinica izbacila na story? Pa pošalju joj nešto. Sad ću da je stavim vatricu, ja to uvek tako radim, ono u fazonu, goreš mala. Pa pošalju joj. Sinovala je. Hej, čao mi napisala. Šta sada radim, šta sada radim, nikad mi nijedna nije odgovorila. Lepasi, volim te, ma blokirat ću je. Kad smo već kod toga, znaš ono malo što sam i upoznao na Tinderu? Pa pričao sam i nešto. Pa sve je bilo super, onda mi je poslala sliku i ono baš je, ne znam šta da radim. Pa lako ćeš to rešiti, Zoki, samo pošalji ti njoj svoju sliku. Juče u kafiću sam upoznao jednu devojku. I kakva je? Pa lepa je, ali kad sam se približio, baš ono, ne koristi one trakice, ima dlačice, to je zbrkove. Pa ne znam. Imam ideju. Koju? Napravi lažni profil na Instagramu i napišu joj poruku, gdje si brko šta ima. Ili joj pošalje link od cecine pesme ličiš na moga oca. Ti bre mali nisi normal. Pa, vodim se zdravom logikom. Ajde, profesore, da se brzo oporaviš. Ma u bolnici je ujela ga pčela za glavu, Savija je u modricama i otečen. Pa kako u modricama? Ma, sva sreća, bila njegova žena tu da lopatom ubije pčelu. Dobra ova. Hoćeš li prestati više da spopadaš udate žene? Ajde bre, ja sam spaso mnogo brakova. Pa kako to misliš? Pa nakon mene žene shvate da njihovi muževi ipak i nisu toliko loši. Joj, poruka od devojke. Hoćeš kod mene večeras, mi napisala. Naravno, dušo, a šta ćemo da radimo? Daću ti nagoveštaj, uključuje krevet, posteljinu i jastuke. Oh my god, pravit ćemo tvrđavu ili šator!